Ovo je sad nastavak priče posle kupovine motora. Prešao sam 608 km, idem do Divčibara sa dragim pužićima. Gledali ste verovatno naše putešestvije po hladnim pećinama i ostalim stvarima. Sada idem do Divčibara i da iskusem još ovih nekih 400 km kako bih uradio prvi servis na 1000 i otičao motor na vodu. Stigli smo još juče u hotel. Pravo vam kažem, malo sam se odmorio. I evo sad idem sa kumom Cipijem da se prošetam, hoću da pusti drona negde. Ja znam neko mesto ovde za droniranje, to jest ne znam nijedno mesto, nego pošto smo na Divčibarama, hoću da odemo do Kraljevog Stola. To je malo put, pa ima jedan deo off-roada, svetlačice upali se i da se provozamo malo Zontesom po off-roadu. Popijemo neku vodu da kupijemo možda, jednoga kumeca čeka. Gde ćemo? Kraljevo Sto ćeš? Kraljevo Sto. Ajde. Sti siguran u to? Nisam. Dobro. Vidjet ćemo. Sva sreće, kum je mršav. Pa mora mi šljema. Pa mora šlem. Atomski kum. Atomski mrave. Evo ga. Ono samo što sam hteo da kažem. Još malo pa 1000 km i prvi servis. I neke prve impresije mogu reći da sam svakim kilometrom sve zadovoljniji s ovim motorom, verovali ili ne. Uspeo sam da povežem aplikaciju sa motociklom, znači radi navigacija, radi paljenje motora, otključavanje motora i gomilu nekih drugih stvari. Ima nekih sitnih bagova, ostalo je da samo uradim još neki firmware da ga updateujem, a to ću sve uraditi jedan test ovog motora kad budem prešao malo više nego sadašnjih 1000 km. Bio sam na proputovanju po Divčibarama, što se vidi po prljavštini i samog motora. Testirao sam sa 2 ljudi off-road, malo teži off-road, još malo teži off-road, vožnja po putu, pritom sam ograničen prvih 1000 km sa snagom, nemam punu snagu motora koji ima, inače sjajno se pokazao. Neke nedostatke koje ima u startu koje sam video, navikao sam se i više mi nisu, ali sam dobio neke druge malo nedostatke koji su možda mogli da se unaprede i tako dalje, koji nisu izgubljeni tokom ovih skoro 1000 km. Opala. I šta sam hteo još da kažem,
generalno sam zadovoljan. Suvozači su bili manje više zadovoljni. Potrošnja je neverovatna, Zla je sipao koliko 10 litara. Ja sam sipao 7,25 litara za istu kilometražu, čak moja kilometraža je bilo malo viša i još malo težih off-roada sam imao tu, znači malo više sam prešao, ali dobro. Znači sve u svemu stvarno je realna negde oko 3,5 litre potrošnja. Sa suprugom sam takođe se vozio i u danu nekih 250 km, pili smo kaficu negde po nekim prirodama i tako dalje. I njoj se svidelo, udobno je bilo, tako da, znači, sigurno sa 300 km prelaska u danu bez problema sa ovim motorom, što znači da nije isključivo samo za gradske uslove i vangradske. Malo su mi bile sumnje u ove CT gume, ne, kako se zove, SC11, CST gume, pa sam razmišljao da li to da menjam, ne, ali nekog čas mi se pokažu da su savršene, čas mi sumnjive, ali dobro, neka ih ovu godinu pa ćemo da vidimo kad prođe šta prođe. Znači, generalno, evo, kupio sam motor, provozao sam skoro 1000 km, nisam se razočarao, nisam se pokajao, snimit ćemo još i servis, kako to izgleda servis na 1000 km. Tražit ću neka podešavanja da mi urade nagib volana, malo da mi pomere retrovizore i tako još neke slične stvari. Maganke su super, imaju 3 pozicije svetlenja i žute i bele i tako dalje, ali to ćemo sve kompletno, bit će još barem 2 sigurno videoklipa o ovom motociklu, jedan kad ga baš dobro upoznam, da vas upoznam sa svim specifikacijama, konkretnim specifikacijama, kako podesiti motor i sve ostalo, i druga kako mi se pokazao nakon recimo možda nekih 5000 pređenih kilometara, jer tad mogu da budem skoro siguran da sam odvozao deo da mogu da kažem nešto više o ovom motoru. Onda evo za početak, ajde da ga otključamo. Aplikacija. Evo ga, pogrešno sam ovo zaključavanje, ovo je otključavanje. Navigacija. Radi dokle idemo do kuće, go. Mislio sam da je podrška na Google mapa, ali nije definitivno, nešto je drugo, ne znam šta je, ali za sada radi perfektno. Kategorije, benzinske pumpe, gde su sve benzinske pumpe, prepoznaje sve, restorane, prodavnice, kafiće, parkinge. Nema veze, mi idemo kući. Zlavo, si spreman da krenemo kući? Yes. Ajmo. Eto, to je ukratko samo ono što sam hteo kao dodatak kupovine ovog motora. Verovatno u pokrivalici je išlo ovde i kako je to izgledalo ovih 3 dana sa prelepim i predobrim pužićima na team buildingu. Pa da krenemo mi lagano. Ajmo kući. Home sweet home. Idemo u servis, to jest. I dok se pakujemo ovde da krenemo, zaboravio sam jednu stvar, samo važno kažem. Motor ima prednju i zadnju kameru, takođe preko aplikacije možete da vadite snimke, da pregledate snimke. Ja imam jednu foru, ako mi se u saobraćaju učini nešto, da ne pamtim vreme kad je to što hoću da izvadim iz motora, ja na dugme set napravim fotografiju, pogledam tu fotografiju, znam koja je fotografija i po toj fotografiji vremenu nađem snimak koji mi treba. Ajmo u servis. Sad ti je pukla sajla. Čafila. Išao u kurac. A pa mnogo si brzo vozio, Zlajo. Da, mislim da to nije. Nešto ja sam ovo menjao. Nažalost, kupio sam to originalno. Ali nešto... Kraće malo, a? Nešto ne valja, znaš. Sve dođem do toga da šta sam, ali
prvi servis. I ono što sam čekao da uradim na prvom servisu, ja lično, a to je... Po mom zahtevu, šteluješ zadnje amortizere da malo omekšamo za jedno 10% otprilike, a? 10-15% ćemo osmekšati zadnju. Šta podrazumeva prvi servis? Ono koliko sam ja video, zamenu ulja, zamenu filtera ulja, zamenu ulja u prenosu, provera antifriza, provera nivoa antifriza koliko ima, provera kompletno svih sistema na curenje, provera kočionog sistema kompletno. Znači od pločica, da li pločice su na svom mestu, sigurno se nisi istrošio za 1000 km, ali da li pločice dobro leže na svom mestu, da nema nekog curenja u sistemu slučajno i slušamo aktivno, da li imate neke zamerke tokom korišćenja, da li je ručica tvrda, meka, propada. Čekaj, meni je sad sledeći servis na 5 ili na 6, na koliko beše servis? Na 5000 km, posle 4000 pređenih kilometara. Dobro, i šta se tu radi sem ovoga, isto ovo i nešto dodatno? Isto, po potrebi gleda se filter vazduha kompletnog, znači prvo filter vazduha za usis motora i plus filter vazduha za u transmisiji. Znači ima dva filtera? Ima dva filtera, jeste. Znači stereo filter? Stereo filter. Dobro, to je to onda. I naravno, sve ostalo što se tiče... Ja sad mogu preko 5000 obrtaja da vozim? Sad možeš voziš koliko možeš da ide. Ali uz ograničenje da do nekih 1500 km, ukupno pređenih kilometra, ne dozvoliš nikad preko 80% snage da... Non stop, u kontinuitetu, jel? Non stop, u kontinuitetu, jeste. Dobro. Jer on na 1500 km već poprima ono što se kaže razređenu formu i tad možeš i dobiješ maksimum u njega. Tad može i da se ispali ono što bi rekli sa semafora i tako dalje i da ostaviš noge iza nas i iza sebe u stvari. A ono što je bitno, bitno je da CVT prenos upravo kod ovih skutera i ovog sistema prenosa ne dozvoljava da nikad pređeš u ovaj rev. Jer sam prenos ti ne dozvoljava što brže ideš, obrtaji padaju, brzina raste. Za razliku od mehaničkih menjača, gde vrlo lako možeš dođeš u ovaj rev i da propastiš mašinu. I samo još jedno pitanje, kad se menjaju te rolnice i kaiševi, na koliko hiljada? A rolnice i kaiše, vidi, po potrebi kaiš se menja na 20.000 km, samim tim radi se kontrola, generalno menjaju se uvek i rolnici i klizači zajedno sa kaišem, ali ako tvoj stil vožnje zahteva mnogo agresivnosti, mi ćemo to raditi ranije. Dobro, to je to. Hvala ljudi, divni ste. Nema na čemu. Mesto gde se proverava ulje. Tako izgleda servis 368G.